jedna rubrika u sklopu Grand Showa, gde smo mi pevači imitirali jedni druge. Ja sam imitirala Ćanu, a Ćana mene. Ta tradicija se nastavila tako da danas ide zdravo svima. Čekaj, čekaj, možda ispričaš ono u vožnji, u saobraćaju kad si otvorila prozore? Kratko, aj. Jao, bre, de. Šta je u pitanju? Pa u pitanju je to da sam ja luda. Išli smo na snimanje mog spota, mojim kombijem, i išli smo svi onako kao ekskurzija i pošto već smo bili umorni, čekali smo jednu stiliskinju ispred jednog tržnog centra i mislim je tržni centar Ušće, pa onda gde su taksisti, znaš. I kako smo mi čekali, nju čekala, ne kasnila, valjda nije mogla da nabavi tu garderobu. I ja sam ovako spustila prozor i odvrnula. A autobus je... Zdravo svima! Kad su izašli taksisti, kaže, šta uzimaš sestru slatko? Ima i gužva! Dobre, pa to. Zaboravila. To. Gužva na gazeli, svi nervozni sviraju, čupaju kosu s glave. Kaže, šta vam je bro ljudi, ja vam pa svi... Ne svire dok pričam. Sašo! Da, i znači, moj auto, i odmah pored mene s deset strane autobus. A odškrinuo prozorče, onako, znaš. Svi nervozni, on se preznojeva, 300 stepeni, leto bilo, razumeš. Putnici, onako, uhvatili se. I ja. Zdravo! I svi, znači, s kolegom sam pogledala, ti su spustili prozor i odnos. Vidite kako možda budete veseli. Tako je! Bukalo, sad treba da počinje emisiju ja tako. Zdravo! Svima! A pazi sad situaciju sledeću. Radili Ana Koponiku, neku svirku, i... Imali smo vezanih par dana, radili smo baš dosta i baš smo bili umorni i kao bili na Kopaoniku, završili svirku i sutradan kao da ostanemo mi malo da odmorimo i sad ja i moj kolega, asistent, menadžer, kako god, Miloš i ja, krenuli kao idemo malo kao u šumicu, svež vazduh, tišina, od svega da se izolujemo i šetamo. I ja sam baš nešto tad bila u PMS-u, tužna, nešto razdražljiva, strašno. Idemo kao i obukli se sportski, kao idemo, to je to. I prolazimo i kreće, razumeš, u pozadini pesma Imam dokaz da si bio sa mnom. A sluši tekst. Imam dokaz za ljubavni čin. Imam dokaz, nosim ga u sebi. On se zove nerođeni sin. Brate, rođeni. I to je isto Ćana. I ovo kao ona ne zna što imam dokaz. Izvinjavam se, stano. A stigla mi je poruka. Anonimna. Ne znaš. Pa ja sam veliki. Pazi situaciju da mi kao šumi šetamo i kao svež vazduh, imam dokaz da si bio sa mnom, imam dokaz za ljubavni čin, imam dokaz, nosim ga u sebi, on se zove nerođeni sin. I sad mi kao idemo i onako, jeva, taj se sklonimo negde gore da šetamo, odem gore, kreće ista ta pesma, nastavlja se. Mi kao, okej, idemo u sobu da sednemo, vraćamo se za Beograd u kolima. Prva radio stanica kreće, imam dokaz, imam i sliku tu, imam i snimak taj. Miloš, ja sad ceo život, ja sam googlala da vidim čeki tekst, pa smo tek posle skontali kao ona je trudna i ona govori, imam dokaz da si bio sa mnom. Čega, jeste ti tražili na svirci posle? Koga mi nisu tražili. Nisam sam im sama. Ja bi samo to. Sama. Da, da.